Javno preduzeće Regionalna deponija Pirot, javno preduzeće Komunalac, gradska uprava u saradnji sa romskim udruženjima Mala koje se bavi sakupljenjem sekundarnih sirovina, zvanično su otpočeli realizaciju akcije Reciklirajmo za Pirot. Akcija podrazumeva prikupljanje PET ambalaže, a kasnije i reciklažu ostalog otpada. Akcija Reciklirajmo za Pirot je kompatibilna sa primarnom selekcijom, kompatibilna je sa sekundarnom separacijom, kompatibilna je sa kompostanom. I ta akcija upravo je uvod u pripremu i aktivnosti za sprovođenje primarne selekcije koja treba da bude realizovana. Više puta smo ponavljali gde su sredstva obezbedljena za grad Pirot i za Pirotski region i gde se očekuje Ministarstvo financija Republike Srbije da raspiše centralnu javnu nabavku. Pre 15 godina, kada je gradska uprava Pirot počela da prikuplja neophodnu dokumentaciju za izgradnju deponije, u Pirotu su postavljeni i kontejneri za odlaganje plastične ambalaže. Bojan Pešić, načelnik Odeljenja za urbanizam i stambeno-komunalnu delatnost i građevinarstvo gradske uprave, kaže da će od ove akcije i svih planiranih aktivnosti grad imati višestruku korist. Ovo je sad jedan, da tako kažem, podsjetnik da oni služe za prikupljanje isključivo plastične ambalaže i to je prvi korak ka uvođenju primarne selekcije. Znači, nakon toga sledi sve ono što je direktor Ivanov rekao, a krajnji cilj će biti da jednog dana i građani i privredni subjekti vrše sami primarnu selekciju i da iz domaćinstva, iz poslovnog prostora, iz magacina izađe odvojen otpad, onaj koji ide na deponovanje, koji nema nikakvu vrednost i sa druge strane onaj otpad koji ima neku svoju vrednost i koji ide u dalji proces proizvodnje. Partner u ovom projektu je i udruženje Amala koje se bavi prikupljenjem sekundarnih sirovina. Epidemija koronavirusa uzima danak, kažu u udruženju. Udruženje u ovom trenutku upošljava 17 radnika, od kojih je polovina angažovana. Ako ja ih imam trenutno 17, nažalost nema puno posla sada trenutno, a angažovani smo 7 za sada. Nadam se da ćemo sigurno da krenemo da se angažujemo još jače i još više. Nije samo u pitanju grad, jer imamo i sela gde mi idemo da se kupljamo tu ambalažu. Pakujemo, imamo centar kod Bubulje pijace koji je Help nama dao mašine od 15.000 eura. Mi, hvala Bogu, to koristimo kako treba. Svi su u radu, svi su u toku. Direktor deponije ističe da je ova akcija prva faza aktivnosti koja im tek predstoje. Drugi pravac koji pripremamo, i to će biti do kraja godine potpisan ugovor sa nacionalnim operaterima, da li je to SEKO, EKO ili drugi nacionalni operater, da obezbedimo zvona za odlaganje staklene ambalaže, da obezbedimo kontejner presu za odlaganje papirne ambalaže, kartonske ambalaže i sve što je vezano za karton i papir. I sledeća aktivnost koju ćemo od septembra isto da pripremimo, da je svako od nas kući ima, da li je to staklena ambalaža, da li je to stari nameštaj, ne znam sve ostalo, da napravimo program i plan po određena dinamika, određene ulice, saopštenje preko medija, da te reciklate, da kažem, to sakupljamo od građana i onda da budemo u situaciji da građan ne bude prinuđen da baci negde, da ne treba da baci, nego da mi to jedan put mesečno ili dva meseca to radimo. U septembru će u saradnji sa Ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot biti organizovan sastanak sa privrednicima u Pirotu kako bi i oni bili uključeni u ove aktivnosti.